Ja zaista želim da uverim evropske partnere da imaju ozbiljnog sagovornika sa strane Srbije, da smo mi posvećeni dobro, dakle, jednom nastojanju da regionalni mir i stabilnost zaista bude održiv, da bude istinski, ali mora da bude zasnovan na poštovanju principa. Srbija je mala zemlja, ali hoda na visokim i stabilnim potpeticama principa. To je jedini način na koji mi možemo da zaštitimo, dakle, i evropski, ja bih rekla, onoliko koliko mi možemo da doprinesemo evropskom miru i bezbednosti. Mi ćemo ostati posvećeni tome, ali, kažem, očekujemo da se zaista nešto na konkretan način uradi, a naš posao reformi ćemo nastaviti da radimo i tu ne treba imati sumnje da ćemo biti uporni, dosadni, strpljivi i veoma, veoma posvećeni. Sve u svemu, zadovoljni smo sa dva poglavlja. Moglo i više. Hvala austrijskom predsedavanju, hvala svim državama članicama koje su glasale i za tri poglavlja. Bilo je skoro 19 država, ja mislim, koje su glasale i za otvaranje tri poglavlja. Hvala i onima koji su glasali za dva i čak mislim da je bilo nekih koji su smatrali da ne treba otvoriti ni jedno poglavlje, ali konsenzus je zapravo najvažniji način odlučivanja u Evropskoj uniji, tako da mi nastavljamo naš put i verujem da će i evropski partneri prepoznati našu odgovornost i ozbiljnost. Hvala.